Sestra draga, znaš šta bi mogla nam napraviti? Ti kako si na bolovanju, znaš šta? Dosadan si, osmi si evo. Pa šta ću ja kad sam na bolovanju? Gdje molim te napravne tvoje lijepe uštipke, ti znaš ono... A, pa znali smo da smo brat i sestra, taman razmišljam da nam napravi uštipke, od kad nismo ih jeli. Ama ne date tvoj brat nikomu, uglavnom ja ću onda po štetu kajmak i malo paradajza isjeći, pa da jedimo. Hajde cijec, hajde, ja sad ću ovu. Ama baš si majstor. Znaš ti da su moje najbolje uštipke. Pa mogu li jedan probat sad odmah? Hajde, gladno, godni, uzmi jedan. A taman, tvoji su najbolji. Nemojte me pitati za recept, eto napisala sam vam. Pogledajte, napravite, pa ćete vidjeti kakve su lijepe ispasti. Evo, vidite kakve su lijepe, mašala. Evo, sad pogledajte kakve su iznutra. Milina. Eto imate recept, ljubi vas Ajša. Hajde, bolan, stani, pa vidiš da ćeš zaspat. Ako neću biti poslan, 7-8 sati već vozim. Gluho bilo. Stani odmah ovdje, ja da vozim. Pa vidiš da si ti očku u sviračice. Ma neš ti vozi, hajde još par sati. Dobro. Pa zaspat ćeš. Dobro, hajde kad svoko navala, stvarno sam umoran. Ali samo malo sklopim oči po onda, hajde sad ću na pasiju. Sad lijepo se odmori, odspavaj dok ja vozim. Ništa se ne sikiraj. Ništa, nemoj se žurt, polako vozi, imamo vremena, imamo odmor. Ima da ga Ajša ne spiči. Samo ti ospavaj, ništa se ne brini. Tako ću spavat kad ga pićiš 200, vele, pa lako je sam ti rekao. To muzika, joj, ide mojoj kući. Joj, eto me. Začepi klen po klempavi. Eto, dragi moj, da vam kaže samo Ajša nešto. Sretan put svima šta idete sada svojoj kući. Da Bog da vi se lijepo odmorili, lijepo proveli i lijepo stigli opet svojoj kući vam u dijaspori. Eto, ljubi vas Ajša. Sad bi volio onaj kolač od kokosa, oni čupavci. A pa šta je s tobom glubo? Pa jesi u drugom stanu? Ove šta pijem, traži mi se slatko, šta to je, rekao i doktor. Doktor rekao. Jestre, pa u tebe je zinle za malne, rekao glubo, sad ću lajat. Pa šta hoćeš? Pa volimo ni čupavci tvoj. Čupavci. Hajde, napravit će tebi sestra Ajša. Hajde, sad ću, ček sam da obrišem ovo. A ne brinite za recept, napisat ću vam. Ništa se ne sikirajte, drage žene. Da dignem rukava, da ne bi reklo, vid neće da digne rukava. Malo putera i brašna stavite u zdjeli, da ne bi se zalijepo cijesto. Sada pravimo čokoladu. Čokoladu smo isto napravili. Pa ovo će čupavci biti XXL, malo veći. Evo vidite kakve su lijepe mašale. Aj sestra, daj da odmah probam. Pa dobra, čekaj da pokažem ženama i svima. O, jesi gladna godina, drži da Bog da ne ostalo u tebi. Znaš šta, jel ima paštete tu? Pa šta pitaš, pa naravno da ima margetu, šta ti treba? Da mi je sada one tvoje kifle i paštete. Jel zinla, pa vidiš da se opravio, pa otečen si ko bumbar, pa gluho, bilo šta je s tobom? Pa šta ću kad volim tvoje kifle? Kifle hoćeš. Moj klempo bumbar hoće kifle, a recept ću isto napisat vam, ništa se ne sikirajte. Mlijeko mora biti toplo, ne hladno ili prebelo. I onda lijepo miješate. To gluho, bilo ja sa desnom ne znam ništa, pa sa lijevom ja sve kuham. Vidite kako je lijepo, mašala. Kakve su lijepe, tanke. Sad idem. Mašala, pa pogledajte. Pa ovo mrtva usta bi jela. A već gotova, joj, daj odmah da to, molim te sestra, daj. Dobro, ti čekaj da se ohladi. A gluho bilo. A
pa ovo je milina, pa pogledajte divoti. Pa ja. S kim ti razgovaraš? Ama šut, klempavi nešto razmišljao. Pa vidim i čujem da razmišljaš. Pa o čemu ti toliko razmišljaš? Haj reci. Šta razmišljam? Jesi providio kad ti je zna. A sad ćete reći, sestra. Šta? Hajde reci. Svako muško treba imati 3 žene u svojim životu. Čuj to, 3 žene. Gdje bolam, pa mi muškarci ne možemo izaći na kraj sa jednom ženom. Pa klempavi. Pa ne tako ko što ti misliš. Hajde, kako misliš, da čujem. Sad slušaj me dobro. Prvo žensko što ti kaže svako jutro, dušo moja jesi na stolu. To je onda žena, je tako, supruga. Tako, jeste, to ti je žena. A drugo žensko da ti kaže, babo, volim te najviše na svijetu. Drugo je onda ćerka, moje dijete, je tako? Eto, vidiš da ne nosaš tu glavu samo za ukras. A treće je žensko, tu ti je tvoja majka, što ti kaže, sine moj, čuvaj se i pazi na sebe. Iznenadila si me. Čuj u mene, brata, šmuki. Pa naravno da u tvoje sestre uvijek nešto pametno izađe iz usta. A neko kod tebe ti tvoji žvaljevi usta samo nešto brezvezulu petaš. Hajde, gledaj svoja posla, hajde biš tamo, pokupa ne veš, hajde. Tetka, Tetkino, šta je? jel možeš ti maheniti oni kroso sa vjostjen? Pa gluho bilo, pa šta je sa vama? Pa jesi si tvoj čača? Pa šta je sa vama, pa gluho bilo? Pa oštiti oprat u tebe tvoj babo? Egal, tetka, one su fol leko. Lek. Hoćeš maheniti? A pa ja, što ovdje figura nema veze, jel tako? Ma hajde, bolje da ljulja nego da žulja. Recept ću vam napisat, ne brinite ništa. Ljubi vas, Ajša. Ma daj vama ruku. Pa gluha, bilo u mene sve nešto ona XXL ide. Sad će ona. Pašala dite. Pogledajte milini. Ja vremena. Hallo Nachbar! Hallo komšija, tu nix gehen Urlaub diese. Ich und meine Hilde gehen jetzt in den Urlaub. A, tu gehen diese malo more, ha? Nee. Wir gehen hier in den Schwarzwald. Klein bisschen wandern. Bei dem Wetter wird nicht perfekt. Budalo jedna, warum du nix diese gehen Spanier, diese Kotelett trinken? Du meinst Cocktail trinken? Ich schon wissen, was Sprechung machen. Kotelett trinken, schon nie wissen, wie sagen. Nee. Das Geld wird hier verdient in Deutschland, das bleibt auch hier in Deutschland. Was machen Deutschland? Deutschland ist immer Regen. Also das Wetter, es wird nicht perfekt zum Wandern. Und du gehst nicht in deine Heimat? Normal, ich gehe in meine Heimat, diese schöne Sonnung machen, alles ganz schöne Cevape essen. Nächste Woche die Fahrung machen. Jetzt haben wir ein Problem. Wer gießt denn meine Blumen? Warum diese Gießung machen, diese jeden Tag Regung machen? Ja, die ersten paar Tage wird es noch regnen, aber dann wird eine Hitzewelle sein. Es werden 22 Grad hier in Deutschland. Čuvaj se da ne bi izgorio, musst Eincremung machen. Also Napa, viel Spaß in deinem Urlaub und bring frische Paprikas und den Krautsalat mit. Dankeschön, ti auch, diese schöne Urlaub, diese schwarze Walde. Na Bog da se izgubio ti tamo, hajde. Und na klar, Rauchfleisch. Tschüss. A dijete, drago, pa šta ovo sluša? Ovo nije muzika, smanji gluha bila, pa odoše mi uši. Čekaj, to se sada sluša, to je sada moderno. To se sad sluša. Djeco draga, ne znate vi šta je muzika, čekaj da ja nađem. Sad ćeš čuć šta je muzika, čekaj ja vam kapa da ostavim. Jo, tetka, to stara muzika. Sad ćeš čuć. Oh mein Gott, nemoj tetka. Alte, bit će tebi Alte. Slušaj! Juuu!
Šta ima za ručku? Pa znaš šta, spavaš do podne, hodaš, lutaš do mrkle noći, slikaš se, jesi mi frajer, hakalom se slika. Jel tebe stid mene povest? Pa ja bi se volila uslikat s njim. Pa nije me stid, ali ti u 9 već hoćeš da spavaš. Čuj, klempavu, u 9. Pa lako je tako, pa jel ti vidiš koliko ja popijem kafe? Pa bure kafe popijem, pa 18 litara, pa hoć mi ko filđani, kusovi. Pa reci da je te stid mene povest, reci gugn golube. Ma šta lupaš, zašto da se stidim radi tebe? Hajde, bolan, gdje skuhaj tam nešto. Slušaj, kak sam došla ovdje nisam se odmorila. De operi, de skuhaj, de obriši. Pa samo, pa ko u Njemačkoj, pa kakav je ovo odmor? De skuhaj ovima kafu, pa mene niko i ne zovi. Ja ne znam, pa ja ne mogu više. Pa ovo nije odmor. Ne puši na ta valjava usta. Dosta mi je više bilo. Ovdje svi ste mi sjeli. Nema više, hrtam gore u Njemačkoj, Crko Rodić, došla ovdje na odmah, pa i ovdje, pa ništa mi nije bolje. Znaš šta, radite šta hoćete, gluho bilo, idem ja sebi tražit lijepo hotel i odmorit svoju dušu, a vi se slikajte. O, je li tebi malo fali, pa ne smijem ti ništa reći, pa idi onda u hotel. Nek sam ja kupla u svoju tepsiju, I ti kupla tu tepsiju samo za ukras, pa naprav nam nešto slatko. Jel opet zimla, jel da jest? Gluha bilo, pa bili smo dole, pa ni jedne hurmašice nismo pojeli. Sad ću ja naprav, sad ću ja. Recept isto ću sve napisat i uvijek mi pišete da skinem vestu. Upravo ste, drage moje žene, evo skinću je, drž burazoru. Ali opet ja čuvam reum. Tako mora izgledat, pogledajte. Taman. Sada si steku. Pogledajte meline. Vidite kakve su lijepe umašte. Ne, urekla sam maštala. Pogledajte kakve su lijepe, ja pogledam. Joj, sestro, treba mi hljeba za sutra na posao. Pa jesi li to zaboravio kup hljeba? A gluho, bilo nosaš tu glavu samo za Pa ne mogu ukrao. nije na sve mislit, hajde ti znaš lijepu pogaču napraviti, hajde napravi. Pa evo taman sam htjela sklan, pa hajde napravit ću lijepu pogaču. Ovo je moj klempavi zaboravio kup hljeba. Sad ću je napraviti lijepu pogaču, a recept isto ću napisat, ništa ne brinite. Hajde, ljubim vas. Da uzvučem rukave. A što ne govorite da namjestim maramu? Bilo morala sam upal svjetlo. Sad ćemo da vidimo. Mašala, pogledajte.